a Festival umetničke fotografije Fotorama 11. po redu biće održan od sutra do nedelje u Kragujevcu, ali deo programa biće organizovan i u Beogradu. Ovogodišnji festival predstavit će publici rad šestoro međunarodno poznatih umetnika, obuhvatit će 4 predavanja i 3 izložbe, a imaće i jednu terensku radionicu. Šta će na festivalu Kragujevčani moći da pogledaju, a šta Beograđani? To ćemo saznati od našeg Branka Vukašinovića. Branko, dobro jutro. Dobro jutro. Nije rano za kulturu, Branko, u 6.11. Pa valjda nikad nije rano za kulturu. Dobro jutro, Marijana i Filipe. I za mene, ne znam da li vidite, ali samo je deo eksponata i reč je o umetničkom delu Marka Stamatovića, fotografa i dizajnera ovde iz Kragujevca. Inače, ovi eksponati se koriste, pa neki od njih, zapravo za te umetničke radionice koje ste spomenuli, koje se organizuju tokom festivala. Nešto više o Fotorami. Ove godine u onom pravom obliku. Prošle godine je bila online, reći će nam upravo Marko. Dobro jutro, Marko. Šta će, festival počinje sutra, je li tako? Otvara se izložbom jednom i onda sledi čitav program, a deo programa je planiran i za Beograd. Tako je. Prvo da pozdravim sve. Ovo je 11. po redu Fotorama, znači 11. godina kako se održava u kontinuitetu. Ove godine imamo 6 jako dobrih gostiju. Imamo čast da ugostimo čuvenu Lynn Johnson, dobitnicu Pulitzerove nagrade iz Amerike, iz nacionalne geografije, Eriku Larsen, isto iz nacionalne geografije Washington, Andrijanu Mereutu iz Moldavije i našu Sanju Knježević. Među tim gostima imamo i 2 gosta iz Japana, Yuki Shibata i Hitomi Hasegawa, koji će se predstaviti svojim fotografijama na ovom festivalu. Upravo si počinjemo sutra, počinjemo sa 2 simultane izložbe. Otvaramo sa Sanjom Knežević i sa njenom izložbom i sa retrospektivnom izložbom Fotorama Festa. To je ovde kod nas u Kragujevcu. Onda sledi Beograd, drugi dan, odnosno u subotu, je li tako? Ne, u petak, izvinjavam se, da. Po prvi put smo hteli da izmestimo neka dešavanja van matičnog Kragujevca. Tako da ćemo u petak od 20 časova napraviti tribinu nacionalne geografije, gde će svi naši gosti razgovarati o tome kako se snaći u svetu profesionalne fotografije i u svetu dokumentarne fotografije. Naše gošće će tamo pričati i sa gostima same tribine, a i sa moderatorom koji će im postavljati sva pitanja koje su vezana za njihov rad i njihovo iskustvo. To se sve dešava u galeriji Parobrod u Beogradu. Ovde u Kragujevcu je čitav program na više lokacija. Ono što je zanimljivo jesu i te radionice koje organizujete. Rekli ste dosta ljudi iz inostranstva dolazi i pored korone uspeli ste da omogućite da se tako nešto desi. Kažete mi, te same radionice koje organizujete okupljuju takođe mlade, gde oni uče o fotografiji i zapravo tih stranih predavača, da kažem, kradu neke fore i kradu zanat zapravo. Pa cijela ideja Fotorama festivala jeste da se mladima kod nas koji nemaju mogućnosti da odu u inostranstvo, da uče od nekih velikih ljudi, dovedemo im te velike majstore na noge. Svaki godin smo imali velike te radionice. Ove godine odlučujemo samo jednu. Izbjegavali smo retuš radionice koje smo imali svake godine. Imamo ovu terensku radionicu sa Lynn Johnson i sa Erikom Larsen, što je inače jako velika stvar. Takve neke radionice su, na primjer, ja to čisto gledalcima da objasnim koja je to veličina stvari. Godišnja nagrada nacionalne geografije za najboljeg fotografa jeste jedan dan na terenu sa ekspertom nacionalne geografije. Mi idemo sa 4 ove godine i idemo bukvalno putem do Beograda, obilazimo raznorazne stvari i onda smo u Parobrodu. Odlično, Marko, hvala ti na izdvojenom vremenu za prvu televiziju. Filipe, Marijana, čuli ste, program je u Kragujevcu, program je u Beogradu, pa kom je šta zanimljivo, svakako neka poseti nešto od planiranih programa tokom 11. Fotorame.